Srbija je, po mišljenju mnogih, u sličnoj situaciji kao 99. i 2000. godine. Zemljom vlada autoritarni režim, a opozicija je razjedinjena. Uglavnom je čine Demokratska stranka i partije nastale cepanjem od Demokratske stranke. Razgovaramo sa Boškom Ristićem, jednim od nekadašnjih lidera Demokratske stranke. Gospodine Ristiću, u subotu će u Beogradu biti održan miting opozicije. Da li je ovo stvaranje nekog novog DOS-a? Pre svega, ja mogu da se složim sa vama da je na delu vlast autoritarnog režima i da se u mnogome situacija ne razlikuje od one iz 90-ih kada smo se borili protiv Slobodana Miloševića. Zato je nužno da se sve proevropske demokratske snage okupe oko političke ideje i da zajednički rade na tome da se sprovede institucionalna kontrola vlasti i da se ojače institucije kako bismo sprečili razaranje društvenog tkiva, državnog sistema, uprave, razaranje institucija i zato očekujem da će u subotu biti prilika da se svi oni koji sebe smatraju protivnikom ove autoritarne vlasti okupe i da kažu svoj stav. Mislim da je došlo krajnje vreme da se lideri opozicije uozbilje, ali isto tako očekujem da se građani trgnu iz letargije. Nema više niko pravo da kritikuje, a da sedi kod kuće. Svako je dužan da iznese svoj stav, da se borimo za evropske demokratske vrednosti, na kraju krajeva da pojačamo tu odgovornost za vršenje javne funkcije i da se uspostavi komunikacija pre svega između vlasti i građana, a takođe između svih drugih društvenih i političkih činilaca između sebe. Ali zvanično se za demokratske vrednosti zalaže i aktuelna vlast? Pa zvanično da. Međutim, postoji veliki raskorak između njihovog političkog programa koji su proklamovali, sa kojim izlaze pred međunarodnu zajednicu, pred svoje partnere čiju pažnju žele da privuku, ali s druge strane njihova politička praksa izuzetno odudara od tog proklamovanog političkog programa i zato je ovo licemerna politika, jer jedno se priča, drugo se radi, sedi se na dve stolice i to je ono što će koštati građane Srbije u vrlo kratkom periodu u budućnosti. Vi ste sada zamenik predsednika partije Zajedno za Srbiju. Ta stranka je nastala zapravo tako što se jedan deo funkcionera Demokratske stranke odvojio i formirao stranku. Sa druge strane imamo i sada Socijaldemokratsku stranku. Da li se sada opet nekako te male stranke, kako dolazi do saradnje ponovo sa Demokratskom strankom? Kakva je saradnja uopšte? Pa pre svega mi poštujemo izvorne vrednosti oko kojih smo se okupili 90-ih. To što je bilo nekih nesuglasica unutar DS-a gde smo mi bili dve decenije i duže, to ne sme da ostavi trag na našu želju i upornost da se izborimo za demokratske vrednosti u kojih smo svi okupili. Te nesuglasice su i dovele do toga da vi potpuno napustite stranku, tako da to verovatno je bilo više nesuglasica. To ne sme da bude smetnja za političku saradnju. Znači, moramo da budemo praktični, moramo da suzbijemo sujete i da se okrenemo ka budućnosti. Mi trenutno analiziramo postojeću političku situaciju i jasno je da više ne smemo ni trenutak da gubimo. Vi ste videli da je stranka Zajedno za Srbiju potpisala jedan sporazum o strateškoj saradnji sa Narodnim pokretom Srbije ovde u Nišu. Simbolički je izabran Niš zato što se borimo za decentralizaciju, za regionalizaciju, ali isto tako i želimo da ovde u Nišu pred građanima koji su ovde šetali 100 dana boreći se za demokratske vrednosti, pokažemo da postoji još uvek volja i želja da se okupimo i ujedno je to poziv za sve proevropske demokratske opozicione snage da se okupe u borbi protiv autoritarnog režima za evropski put Srbije. Jel možete nešto konkretno da mi kažete šta podrazumeva ta saradnja sa Narodnim pokretom? Pa pre svega da kažem da će tu... Jel to koalicija, šta je to? Pa nije koalicija, to je okupljanje upravo oko političkog programa. Moram da vam kažem da je to okupljenje oko čiste političke ideje, ne postoji nikakav lični, kratkoročni ili politički interes koji bi se ticao samo neke grupe, uske grupe ljudi. Naprotiv, ovde se radi o političkom objedinjavanju snaga za borbu protiv ove autoritarne vlasti i za brži put Srbije ka Evropi. A šta to znači? Hoćete možda da nastupite na predstojećim lokalnim izborima zajedno? Za sada to nije definisano, ali u svakom slučaju očekujemo da to bude nukleus za okupljenje
proevropskih snaga koje su protivnici ovog režima. Da vam kažem da su tu nekoliko bitnih ključnih stvari koje su osnova našeg strateškog sporazuma, to je ekonomski program koji je pre svega dala stranka Zajedno za Srbiju, a koji će na zajedničkim sastancima predstavništava ove dve političke organizacije biti upotpunjen i predlozima Narodnog pokreta Srbije, jer još nekoliko tačaka u vezi sa razvojem programa, znači, nudi i naš partner, i mi smo se, da kažem, oko puno tih ključnih stvari dogovorili. Mi imamo program u 6 tačaka koji smo već u više navrata objašnjavali i objavili, međutim, ono što je bitno, to je decentralizacija Srbije kao dalji razvoj i demokratizacija političkog sistema, regionalizacija, referendumsko izjašnjavanje o svim bitnim pitanjima gde bi građani bili uključeni u odlučivanje, što je ujedno i zahtev Narodnog pokreta Srbije da to bude jedan od oblika odlučivanja koji je bio dominantan. I sigurno je da nema promene političkog izbornog sistema uređenja državne vlasti bez promene Ustava i mi načelno imamo saglasnost oko toga da krenemo u projekat pripreme nacrta promene Ustava sa kojim bismo izašli pred građane Srbije. Kada smo najavili vaše gostovanje, veliki broj ljudi je pitao kakva će biti saradnja sa Branislavom Jovanovićem, liderom Narodnog pokreta u Nišu. Jovanović je prošle godine privođen i proveo je dosta vremena u pritvoru zbog sumnje da je umešan u korupciju. Da li vama to smeta? Pre svega, institucije će raditi svoj posao, ali s druge strane ostaje gorak utisak da institucije sistema rade samo prema predstavnicima opozicije, da predstavnike vlasti ne izvodi pred sud, iako imate evidentne dokaze, čak je ovde vaš portal objavio veliki broj snimaka o tekućoj korupciji u lokalnoj samoupravi, koji iznosi nekoliko milijardi dinara, pa još uvek nemamo bilo kakav epilog, institucionalni epilog takve korupcije, odnosno sumnji koje moraju da se otklone samo kroz pravosudni sistem. Ali mi smo izveštavali o korupciji u vreme dok je Demokratska stranka bila na vlasti, pa nije bilo reakcije. Pa slušajte, možemo da pričamo i o pojedincima. Koji su pojedinci iz političkog života vezani za aferaške procese, koji nisu. Prema tome, ja stojim ispred vas, ja sam odgovoran pred građanima. Ukoliko postoji bilo kakva sumnja za moje postupanje tokom mojih 20 godina dok sam vršio određene javne funkcije, znači ja sam tu da stanem pred građane, da se pogledam u oči sa svima, sa vama i sa građanima, vi ste predstavnik građana danas. Prema tome, ima puno kvalitetnih, odgovornih ljudi koji nisu prestali da se bore za demokratizaciju Srbije, a inače naš rad je izložen oceni javnosti, prema tome svako je odgovoran za ono što je radio. Hoću to da kažem, institucije sistema ne rade svoj posao, zato što, kako smo na početku konstatovali, u Srbiji sada funkcioniše jedan autoritarni režim, gde sve odluke potiču i završavaju se kod jednog čoveka. Dakle, gospodin Vučić odlučuje o svemu u Srbiji, o sudbini Srbije, on govori u prvom licu, ja sam odlučio, ja ne dam, ja ću dozvoliti, ja ću pozvati, ja ću potpisati, ja ću to uraditi i samo ja radim i niko drugi ne radi, to su, citiram njegove reči, izvode iz onoga kako on komunicira sa građanima putem medija. Uzurpirao je sve važne medije preko kojih ide protok informacija. Javni servis je postao partijsko glasilo jedne stranke SNS i njihovih satelita i promotivni program jednog čoveka. Institucije ne žive, institucije se rasturaju, o tom imate dokaze i sada. Ombudsman kao jedna vrlo važna građanska institucija koja treba da vrši kontrolu vlasti, koja treba da popravlja i pravni okvir i državno uređenje i politički sistem, znači koji je vrlo važan za građane Srbije, upravo je sada pred napadima jedne političke opcije, a sve sa ciljem da se on povuče sa te funkcije i da se još jedna poluga na građanske kontrole vlasti uništi i prosto spreči da funkcioniš. Ajde, iskoristim sad ovaj moment. 2000. godine jedno od jabuka razdora, kada je u pitanju bio DOS, koji je tada pokušavao da smeni autoritarni režim, bila je to ko će predstavljati opoziciju, ko će biti lider, odnosno ko će biti kandidat za predsednika. To je na kraju, pominjalo su se imena, ako ne grešim, Dragoslava Avramovića, bilo je tu još van stranačkih, ajde kažem, kandidata, možda Ivan Stambolić, koji nije baš bio politički aktivan u to vreme.
Na kraju je tu pobedio Vojislav Koštunica. Sada se takođe govori onako izokola o nekom vanstranačkom kandidatu koji bi možda mogao da bude čovek koji će stati ispred opozicije. Da li ima šanse da možda to bude Saša Janković? Govori se o tome, prosto, šta vi mislite? Prosto i ja pratim javno mnjenje i jasno je da se govori često o tome da bi Saša Janković mogao da bude vođa opozicije i da stane na čelo demokratskih snaga. Postavlja se pitanje da li je to realno u ovim okolnostima, kada, da li je realno? Kada on obavlja ovakvu jednu funkciju, a s druge strane se postavlja pitanje da li on zavređuje tako mesto ukoliko bi to okolnosti dozvolile. Ja smatram da je Saša Janković jedna izuzetna ličnost, da je on dokazao svoje, da se bori opredeljenje za borbu za izgradnju demokratskih institucija i demokratskih vrednosti i sigurno da je osoba od poverenja velikog broja građana koji su okrenuti ka otvorenom društvu, ka evropskim integracijama i ka evropskom putu Srbije. Dakle, on može da bude sigurno kandidat za vođu političke opcije koja bi se borila za evropski put Srbije i za dogradnju tih vrednosti, društvenih i građanskih vrednosti oko kojih se opozicija okupljali 90. godina. Moram da vas pitam, mislim na stranku Zajedno za Srbiju, na poslednjim izborima ste nastupili u koaliciji sa Socijaldemokratskom strankom, odnosno pokretom strankom koju je predvodio Boris Tadić. U poslednje vreme, što bi rekli, ne viđaju vas ljudi mnogo zajedno. Kakva je saradnja sa Socijaldemokratskom strankom? Pa pre svega mi dobro sarađujemo i to se vidi kroz diskusije u Narodnoj skupštini, jer poslujemo u okviru istog poslaničkog kluba, ali s druge strane postoji političke razlike. Upravo je sada trenutak kada se mi određujemo prema određenim pitanjima i naše učešće na mitingu koji je u organizaciji Demokratske stranke pokazuje gde smo mi na političkoj sceni. Dakle, mi želimo da se... Hoće oni učestvovati? Mislim da neće i mislim da se gospodin Tadić i obratio javnosti sa obrazloženjem zašto je protiv mitinga i zašto smatra da im nije vreme. Mi smatramo da je upravo vreme da svojoj vlasti kaže dosta je bilo, hoćemo da im kažemo ne i hoćemo da pokažemo i simbolički da smo mi na drugoj strani. Mi nismo protiv proklamovanog puta koje ova vlada promoviše zvanično i u međunarodnoj zajednici, da Srbija ide putem Evrope, međutim mi smatramo da ova vlada ne čini ništa značajno da bi Srbija išla ka Evropi. Upravo se mi borimo protiv tih političkih pokušaja destabilizovanja institucija, narušavanja vladavine prava, narušavanja građanskog aktivizma, borbe protiv drugačijih mišljenja na neprincipijelan način, zloupotrebom institucija, represijom. Videli ste da nam se vraćaju maniri iz 90. godina, da se prebijaju predstavnici opozicije. Imali smo u Nišu, upravo je naš poslanik Zajedno za Srbiju. Dokle se stiglo sa tim, jel se... Zna koga je napao? Znači, nemamo informaciju da su zvanični organi došli do imena. Da su zvanični imate došli do imena. Imate ili nemate, nisam razumio. Mi imena nemamo, ali je to jedan zatvoreni skup i radi se o licima koje je organizator skupa angažovao, tako da gospodin Vulin sigurno zna imena batinaša koji su pretukli poslanika Bradića. Međutim, očigledno je da se policija i tužaštvo u ovom trenutku poltronski ponaša prema nosiocima visokih javnih funkcija i mi ćemo insistirati da se taj proces, da kažem, otpuši i da krene dalje. Moram da vas pitam, prostorije pokreta, odnosno stranke Zajedno za Srbiju u Nišu su zatvorene. U poslednje vreme stiče se utisak da nije stranka previše aktivna. Šta se dešava sa vašim odborom u Nišu? Niste obavešteni da smo mi preselili sedište u Nišu. Mi smo sada na adresi 7. juli broj 15, tako da stare prostorije o kojima vi govorite jesu zatvorene od prošle godine. To je zbog racionalizacije, zbog smanjenja troškova i mi smo, znači, sada u skromnijem prostoru, tako da odbor radi i posebno će biti aktivan sada nakon ovog potpisivanja sporazuma o strateškoj saradnji. Imaćemo zajedničke sednice sa predstavnicima Narodnog pokreta Srbije, imaćemo zajedničke i posebne konferencije za novinare, tako da ćemo biti učešće... Dakle, dalja racionalizacija. Da, racionalizacija je prosto, eto, teške su okolnosti u kojima živimo, zima nam nameće ogromne troškove grejanja i tako pa smo se skupili da radimo u skromnim prostoru.
I za kraj, samo kratko. Gradonačelnik Šapca i gradonačelnik Trstenika su prilično mladi ljudi i reklo bi se možda nosioci nekog novog talasa. Zašto u Nišu nema tih mladih ljudi koji su predvodnici politički? Pre svega, Stranka Zajedno za Srbiju ima mlade ljude koji mogu da budu... Sve stranke imaju mlade ljude, ali oni se ni dalje nisu profilisali. Pa, s obzirom na genezu nastanka Stranke Zajedno za Srbiju, da smo mi derivat Demokratske stranke, uz uključenje velikog broja ljudi koji nisu bili nikada u politici. Ne, ali ne mislim samo na vašu stranku, uopšte. Ali mi smo i u tom smislu poslali poruku prilikom našeg skupa u Nišu, u Simfonijskom orkestru. Pokazali smo da imamo mlade ljude, pre svega ta dva gradonačelnika, koji su starosti oko 35 godina, sa ne malim političkim iskustvom i sa značajnim političkim i ekonomskim uspesima u svojim lokalnim samoupravama. Upravo je to naša želja da građanima ponudimo nova lica, ali nova lica nisu sama sebi cilj. Cilj je da ponudimo kvalitetne odgovore na izazove koje je ova autoritarna vlast stavila pred građanima Srbije. Mi smatramo da dobrim programom i istrajnošću u ostvarenju tih programskih tačaka i predstavljanjem od strane kvalitetnih ljudi kakav su gospodin Zelenović, gradonačelnik Šapca, i gospodin Aleksić, gradonačelnik Trstenika, dajemo pravu poruku za formulu uspeha kako treba da izgleda moderna Srbija koja bi zadovoljila potrebe građana. Dakle, čekamo mlade lidere iz Niša. Mi smo im dali šansu, a sledeći korak je da u javnosti prepoznate naše mlađe kolege koji su vrlo aktivni, ali tek će sada dobiti priliku da javno istupaju i da iznose svoje političke ideje. Hvala. Mi koji imamo neko iskustvo, samo da završim ovom rečenicom, mi koji imamo neko iskustvo u politici ili u nekom profesionalnom angažmanu, želimo svim srcem da pomognemo te mlade ljude i da im damo priliku da sarađuju sa vama i nadam se da će vam biti u budući gosti. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam. Moje ime je Predrag Blagojević, ovo je bila emisija 15 minuta.